E, i sad apropo te Španije, kad smo krenuli od naslovne strane politike, zvanični Madrid možda bi mogao da otvori neko trgovinsko predstavništvo u Prištini. To su barem samo nade Aljbina Kurtija. Predsednik Vučić je apsolutno siguran da Španija neće promeniti stav o Kosovu i Metohiji. Kaže, to bi bilo kao kad bih ja promenio stav. I sad u celoj toj priči oko Kosova i Metohije, Miroslav Lajčak je danas u Beogradu i vidjet ćemo kako će se odvijati taj dijalog i da li ćemo početi da pričamo o formiranju zajednice srpskih opština s obzirom da je i Goran Rakić dao neki rok do kraja ovog meseca. Ako ne krene priča, oni izlaze iz svih prištinskih institucija. I pričali smo juče o početku izgradnje brze pruge od Novog Sada do granice sa Mađarskom. Krenuli su pripremni radovi za metro, a u Makiškom polju uz mehanizaciju bio je deo opozicije koji traži da se ovaj projekat obustavi. Moji gosti sa kojima ću da komentarišem sve ove teme su ovoga jutra Milan Grujić, šef deska u Blicu, i Robert Čoban, predsednik Color Press Grupe. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala. Sada promenimo poziciju. Sada kolima uskoro vozom, jel da? Da, da, pa ne znam baš do vas, ali blizu je. Do nas BG voz. Da, da, da. Do nas ćete moći BG voz. Šta je za vas vest dana, Roberte, juče? I kako bi ona zvučala? Kandiduj ove predloge. Pa ima ih mnogo, ali me baš interesuje ovako kada pogledaš sve što se dešava, šta bi rekao? Mislim, možemo, metro, Makiš... Naravno da... Šta? Da ne pominjemo sad ove zaista ružne vesti koje su nam svima, ono, stvarno strašna ta nesreća u Bugarskoj sa makedonskim autobusom i smrt ove bebe zaista koja možda se naslovi na tu priču oko vakcinacije. Pa svakako da je ta... Mene generalno interesuje tema železnice i dosta sam, ono, vozeći bicikl po Vojvodini obilazio i stanice i pruga i... Tu sam jako zainteresovan da vidim kako će se to razvijati. Pre svega sad si rekla da će dolaziti vozom iz Novog Sada za Beograd. Brže nego kolima, da. Od marta su rekli, je li tako, sledeće godine. Međutim, tu postoji jedan problem na koji će... Razgovarao sam i sa ljudima iz Srbija voza o tome. Ljudi su se u Srbiji odvikli vožnje vozovima. Mi smo išli za Vršac pre par meseci. Bili smo na potpuno praznoj stanici Prokop. Centralna beogradska stanica nije imala ni jednog putnika u momentu u 10 pre podne. Voz je bio tačan, voz je bio čist. Toaleti u vozu su bili čist. Sve super bilo. Novi vagoni, nikog nije bilo. Apsolutno nas je bilo u kupeu. Do Vršca možda je neko ušao na usputnim stanicama. Infrastruktura na svim ostalim prugama po Vojvodini koja je ravna je očajno, u smislu stanice su zapuštene. Morat će mnogo više da se uradi od samog otvaranja te linije na popularizaciji i nekom, da kažem, subvencionisanju i tih cena, jer ako je karta u jednom pravcu... Ali sve je u redu. I cene su... Ma nisu cene visoke. Pa ne znam, kažu ljudi koji se voze, recimo, linijskim... Ja ću koristiti sigurno bar jedno, dva put nedeljno, ukoliko to sve bude okej. Ali ljudi koji se voze linijskim taksijem kažu da je 1000 dinara u jednom pravcu za njih skup puno. Pa i jeste puno. Da. Toliko su rekli da će biti. A toliko su rekli da će biti. U jednom pravcu. E sad postoji ideja da bude neki popusti za taksije u Beogradu i Novom Sadu i to je zaista sve super, ali mislim da će mnogo i treba već sada krene da se radi na tome, jer su se ljudi u Srbiji, 30 godina je naša železnica u raspadanju, 30 godina stanice izgledaju kao javni toaleti, 30 godina vozovi idu 20 km na sat, mislim, po ostalim programama. Unutra izgledaju loše, da. Ali sad izgledaju dobro, ja se vozio prošli par godina, vozovi su stvarno dobri, ali ljude treba u to uveriti. Da, i kada snimite, i vi ste imali reportaže iz vozova, i svi smo to radili, ali to ljudima nije dovoljno. Dakle, ta mantra da su vozovi stari i da ne valjaju, čak i na onim deonicama gde to nije. Ali to je zaista bilo tako. Zaista su bili stari. Evo, kaže Robert, da je infrastruktura po Vojvodini
u očajnom stanju i to i sporo su išli, jedva su išli i prosto ljudi. Jedno vreme su bili prljavi i rastureni. Sad smo nabavili neke, kupili neke novije vozove i ljudi prosto nisu mogli da idu. To je jedna stvar. Drugo, navikli smo se malo na kola. Sad imamo malo više novca, pa onda kao svi bi kolima. Konfornije jest. Ali kad se bude išlo 200 na sat, ja ću da budim pešte vozom. Pa jeste, za 125 minuta ćete stići. Naravno, da. I kažu, u bogatim zemljama uopšte nije poenta voziti se kolima, nego je poenta voziti se vozom, zato što... Poenta je imati najmanje problema u saobraćaju. Biciklom i vozom. Pa jeste, da. A onda, da naslonimo na tu priču o početku izgradnje metroa, i da li je stvarno ono juče što se desilo u 8 ujutru, to označavanje početka radova i početak zvanične kampanje u Srbiji? Pa moguće da jeste, da, moguće da jeste. Mislim, to je sasvim okej. Neke druge stranke su počele, svako kreće u kampanju sa onim što ima. Vlast uvek krene sa nekim radovima ili nečim što je urađeno pa otvoreno. Tako se i završava kampanja. I to je tako u svakoj zemlji na svetu, nije to ništa različito. Za taj metro je baš dug put do tog metroa. Tu se tek rade studije o izvodljivosti, dakle, tu se rade neki pripremni radovi. A vlast je, vidim, juče reagovala kad su čuli da će jedan deo opozicije da tu nešto protestuje na pametno, pa nikoga nisu ni poslali tamo, nego samo bili ljudi, bageri, dakle, niko od političara juče nije bio tamo što se tiče vlasti. Ali jeste vidjeli, sad se najavljuju, prvo smo kritikovali da nemamo metro, pričamo o metro uzaludno godinama unazad, pa se onda pričalo da postoje projekti iz 70. godina, pa da su ti projekti usvojeni, danas malo modulirani, pa tako će nam izgledati metro i tako dalje. I onog momenta kada se rešilo, kada je država rešila da uđe u tu priču, imamo mnogo ne. Zašto? Znate šta je problem? Kaže se makiš i pijaća voda. Problem je u tome, i makiš i pijaća voda su problemi, su deo jednog drugog problema. A to je da je za vlast sve što ona radi fenomenalno, a za ovaj drugi deo je sve što radi vlast očajno. Dakle, ništa ne valja. I sad je to problem kompletnog našeg političkog sistema, kompletnog društvenog života, pošto se politika odražava na sve živo. Dakle, kad ne postoje ljudi koji će reći, koji će odvojiti, ok, iz opozicije, koji će odvojiti i reći te tri stvari vlast radi loše, ove tri stvari radi dobro, ove radi očajno, ove radi fenomenalno. Mi ćemo ove što radi dobro i fenomenalno, a zaista rast bruto društvenog proizvoda, plata, evro na 118, zakucan su stvari koje su sjajne. Uz naravno infrastrukturu koja se gradi. Ali ove stvari ne valjaju. Ovo što je dobro, to ćemo raditi isto što rade vakcije. Isto što rade oni. Ovo što mislimo da je dobro, da nije, da može malo bolje pogledati. Ali ovo što ne valja, to ćemo promeniti. Ne, ovako ne valja ništa. Ne valja ništa i šta god počnete da radite, ne valja. A s druge strane, opet postoji preterivanje u tom smislu da šta god vlast uradi, da je to fenomenalno i najbolje na svetu. Tako da tu mi nemamo normalan politički život, nemamo normalan politički dijalog. Ali ako uzmete naslovnu stranu, odnosno ako uzmete u ruke Danas i uzmete recimo u ruke Novosti, u Novostima imate dan čekan 50 godina, zvanično počela gradnja metroa. To je vest, ali... Naslovna strana Novosti 70 neke, da. Potpuno fenomenalno, da. Gde Branko Pešić kaže da Beograd dobija stanicu i metro. Reč je o 70. godini. Je li moguće da je 4. decembar 70? Branko Pešić, evo, ako smo gledali Duškin film, da, o tome. A s druge strane imamo, izvini, Danas, koji piše građani, ekološki aktivisti i opozicija zajedno juče protestovali protiv gradnje beogradskog metroa na izvoru pijaće vode. Makiš će se braniti na protestima i izborima. Kad vam neko kaže da će vam uzeti pijaću vodu, tu nema kompromisa. Naravno, mislim, ono što je kolega rekao je suština zaista svega. Vi imate čak i malo televizija poput vaše gde možete da kažete ove stvari su dobre, a ove stvari su loše. Na većini televizija, ako to kažete, sledeći put vas neće pozvati.
Ili jedni, ili drugi. I to mislim da je problem našeg, zaista sada ne imenujem televizije jedne, druge i treće, ali ja isto tako, sve što vlast radi je dobro je, uvek kažem, ti se sećaš, kad je počela vakcinacija... Kad je dobro, dobro je, pa nema šta, kad je loše, loše je. Ali to nije tako. Nažalost, veći deo naših medija ili sve hvali, ili sve kritikuje. Mislim da je dobro da mi gajimo... Ali razumeš šta je, ajmo od kritike da krenemo, jer razumeš šta je kritika? Ja, naravno, nisam stručan za to, ali mogu da razumem da ljudi pitaju zašto ne prolazi. Meni je čudno da ne prolazi pored železničke stanice. Recimo, to je zaista čudno i nigde nisam vidio... Rekli su da nešto ne može. Da, ne znam, verovatno nešto ne može, ali što su onda tu... Što su tu premeštali stanice? Struktura zemljišta, nemam pojma šta. Mislim, da sad ne idemo u to... Ta železnička stanica mogla da bude ispod Beograda na vodi, da tu bude čvorište i tako dalje, ali sad je kasno, naravno, za sve to. Rekli su da ne može ni pored kliničkog centra zbog neke vibracije i tako dalje. Znači, mogu da... I slušao sam te neke arhitekte i stručne ljude koji su navodili razloge zašto to nije dobro da metro vodi od nigde do nigde, da tamo nema naselja, pa da neki sebi nameštaju da tamo prave naselja, pa sam videla Bogoljub Karić, jel tako, odustao od toga. Znači, to mogu da... Da, možemo da raspravljamo s argumentima. Možemo da postavimo kao pitanje. Možemo da postavimo kao pitanje. Protiv samog metro je zaista besmisleno. Kogod je u Beogradu bio u saobraćaju, zna da u ovolikom gradu je potreban metro. Bio sam u Budimpešti pre 10 dana i vozili smo se... Ali šta dovodimo u pitanje? Vozio si se metrom. Ali najstarijem linijom metro u kontinentalnoj Evropi s 1896. milenijumska linija, koja je bukvalno odmah ispod asfalta, koja je sa svim onim pločicama još iz Austro-Ugarske. Znači, to je grad veličine Beograda ili je možda malo veći. A mi nemamo metro, znači nam je metro zaista očajnički potreban, jer cijela zemlja se preseljava u Beograd i Novi Sad i ne može se biti protiv metroa, mislim, to prosto... Dobro, ali o metrou treba da polemišemo i treba da razgovaramo. I mi smo ovde u studiju imali i direktora Beogradskog metroa i njegovog kolegu koji je protiv te trase, trase, ja mislim, broj 1. I objašnjavao je da zaista ona ne treba da kreće od Železnika. Nisu se njih dvojica složili, ali su se dogovorili da se nađu na sastanku pa da o tome raspravljaju. I to sam juče rekla i čak mu je direktor Beogradskog metroa rekao, pa jesam te zvao kad smo počinjali. Jesam te zvao da dođeš da budeš u timu. Takvi ljudi, stručni ljudi, ljudi sa saobraćajem fakulteta pre svega, pa naravno i sa građevinskog, zato što ovi valjda sa saobraćajnog, ne znam, laik sam, odlučuju kuda šta treba da ide, a ovi da li je to moguće izvesti ljudi sa građevinskog fakulteta. Oni treba da raspravljaju. Ne znamo o tome, Robert i ja, mnogo. Ne znamo, prosto. Mislim, ja sad mogu da vam kažem, ok, pa naravno, bilo bi sumanuto da se uništi vodoizvorište, ali prosto ne verujem da će to neko da uredi. Ali ovo je deo iste priče kao vakcinacija i COVID. Gomila ljudi kojima to prosto nije struka sad raspravlja i nalazi se meritorni da čak donosi odluke ili misli da treba donese odluke oko nečega. Mi smo navikli te neke naše generacije, pusti stručnjake da radi svoj posao, pilota da vozi avion, doktora da leči, virusologa da raspisuje i ti živiš svoj život i baviš se svojom profesijom. Ne, danas kada vi uđete u medije ili u društvene mreže, svi su stručnjaci za metro i to ne na nivou sad u kafani, pa svi su selektori reprezentacije. Neko zaista do nivoa da doće da se pobiju s vama ako vi kažete nešto drugo. Da, ali ovo delo je kao kampanja kada je reč o svim razlozima protiv. Dobro, pa jeste, verovatno, kao malo počeli smo od toga da li je vlast krenula u kampanju. Zato sam i postavila pitanje jer krenula kampanja. Pavle Grbović na kraju neke svoje izjave juče kaže iz Pokreta slobodnih građana. Vidjet ćemo rezultat ovoga svega što radi jedni i drugi 3. aprila na izborima za Skupštinu grada Beograda. Ja mislim da je u pravu. Vidjet ćemo rezultat na izborima 3. aprila. Dobro, juče smo, ako ćemo gledati rezultate, onda je po svemu sudeći ćemo gledati jednu vrlo tešku kampanju u narednom periodu. Nijedna ovde nije bila laka. Ja se ne sjećam baš kampanje koja je bila... Bilo je lakši. Dobro, bile su. Ali ja mislim da će ovo sada biti... Bar će biti kampanja. Za nas koji volimo politiku, malo je tu i nešto interesantno. Bojkot pre godinu i po dana je bio stvarno... Ne znam kako vam kažem. Dosadan. To ne dosadan, nego besmislena priča koja... Znalo se tada da je besmisleno. Iz Evropske unije su ih pozivali da izađu na izbore. I zaista se sad pokazalo da je besmisleno. Ništa nisu, šta su dobili? Ništa nisu dobili. Tim bojkotom od godinu i po dana. Izgubljeno je godinu i po dana. Opet je bolje da imate
petoro ljudi u Skupštini koji će da pričaju i da se bore za nešto, nego da ih nemate. Jeste slažete sa, recimo, Boškom Obradovićem koji kaže postoje jedni koji su vlast, drugi koji su ovi proevropska opozicija i treći sam ja? Pa počeo je kampanju, da. A je to tačno? Je li to tačna slika politika u Srbiji? Pa postoje, da, postoje ovde te narodnjačke stranke koje tu spada vladajuća Srpska napredna stranka i SPS, koja i nije nešto ideološka stranka, nego eto tu sa kim može, i taj neki korpus više građanski, proevropski, ali više glasača nego stranaka. Što se stranaka tiče, to se podelilo do tog nivoa da je više besmisleno razgovarati. I postoje te malo ekstremnije, odnosno krajnje desne stranke. Postoji neki pokušaj ekstremnije krajnje levih stranaka, ali njih nema gotovo. Nema ih u toj meri koliko nisu popularne. Za njih retko koji zna. Ali ta, ne mogu da kažem ekstremna, ali najdešnja desnica u Srbiji je popularna. I sad mi vidimo da je... A na čim je mesto Boško Obradović? Je li na Šešeljevo mesto seo? Je li to? Pa nije. Nije, jel? Nije. Recimo da je, ako povučemo onu liniju, da je malo levlje od Šešelja. Nije. Boško Obradović mislim da nije ekstremista. Ja mislim da nije ekstremista. Jeste on porodične vrednosti, protiv LGBT-a. Ima to stvari koje su sporne, pogotovo za nas liberale. Ja mislim da smo i Robert i ja liberali. Da su sporne, i to su sporne na više načina. Ali prosto postoji, morate biti svesni u kakvom društvu živite i na kom je proseku nivo i obrazovanje i saznanje i svega ostalog građana koji će glasati za vas. I ne možete vi to menjati preko noći, ne možete preskočiti 150 godina. Znači, to ide polako, taj proces sazrevanja društva ide polako. I potrebne su godine da ljudi ovde prihvate i LGBT populaciju, a kamoli mnoge druge stvari. I sad se i dalje... Nemam ja ništa protiv porodičnih vrednosti. Ne radi se tu o tome. Dakle, i jedne i druge vrednosti moraju imati svoj jednaki prostor. I svi ljudi prosto moraju imati potpuno pravo da slobodno žive kako... I da slobodno misle. Kako oni misle da treba da žive. Dobro, ali nešto sporno tebi sada, odnosno ne sporno, nego da li razmišljajući o izborima kažeš pa vidjet ćemo da li će svi učestvovati ili je danas potpuno jasno da će svi učestvovati? Ja mislim i u ovom studiju više puta govorili još pre pola godine da je bilo jasno da će svi učestvovati. Upravo što je kolega rekao, pokazalo se da je besmisleno. I to zajedno? Ovako? Pa i ovako, ne verujem da će sad to biti jedna lista, čak ni u Beogradu. S druge strane, pokazalo se da i parlament, kao kakav je danas, gde imate dva opozicionara, jednog Bošnjaka, jednog Albanca i nijednog Srbina, nije normalan. Znači, ni vlast nije ništa dobila time, ni opozicija nije ništa dobila, dodatno se marginalizujući. Znači, prosto mislim da svi treba da učestvuju u političkom procesu kako god se žali na uslovi. Sigurno da uslovi nisu potpuno fair, kao što nisu bili ni 90-ti, kao što nisu bili sigurno ni 2012-te. Znamo ove primjedbe naprednjaka, da nisu bili nigde u medijima, morali su da imaju svoj dnevni list Pravda, da bi negde uopšte ih iko video, i to je činjenica da je većina medija tada 2012. bila za Borisa Tadića. Dakle, možemo sada pravimo ovakve ili onakve poređenja, ali mislim da treba da učestvuju, da treba da se bore, da treba da uđu u različite nivoje vlasti. Nije ni Beograd jedini, ni mesto predsednika nije jedino, doći će i drugi izbori, i prosto to je neka stvar koja je normalna. Ono što ja sad slušam kolegu i mislim da kako to sve sporo ide, bojim se da kod nas neka čak ide unazad u smislu te liberalizacije društva. Mi smo po nekim kriterijima sad možda i nazadnije javno mnjenje nego što je bilo, ne znam, 2007. A kamoli 80 i neke, kada je ono cvetalo u tom smislu sve. Ali to je neki deo trenda. Bilo mi je smešno, kaže, na ovim protestima u Beču, ko je većina? Iz bivše Jugoslavije, znači Srbi, Hrvati, Bosanci i neonacisti. Znači, to je ekipa koja je u Beču na ulicama. Sad ne baš sve neonacisti, ali razne vrste desničara, plus ex-Jugoslavija. Znači, mi nosimo neki iracionalni ludački gen gde god se pojavimo. Ali juče je upravo rekao naš ambasador
u Austriji kaže, da, mislim, potpuno čovjek šokiran tim što je video. Kaže, ja sam išao sa porodicom po Beču da prošetam da to vidim. Pa je video one ljude koji nose one aluminijumske kape jer su htjeli da ih vakcinišu iz helikoptera, dara, pa iz kanalizacija, pa su svi s nekim kesama. I on kaže, interesantno je, ako pričam uopšte o političkoj sceni, da je na izborima 12% dobila jedna stranka koja je suštinski antivakserska. I dosta se pominjalo i ovde kod nas, pre par meseci, čak se i Nestorović, profesor Nestorović, pominjao kao jedan od potencijalnih kandidata. Pa, vi vidite kako je i vlast bila poprilično oprezna u samom početku sa tim. Oni dobijaju svaki dan istraživanja javnog mnjenja. Oni znaju da je to vrlo veliki broj. Mi gledamo statistiku, mi smo stigli, ja mislim, tek do 46%. Znači, vakcinisane punoletne populacije. Znači, to nije, iako odete na društvene mreže... Nije 46, nego je više. To je, mislim, Robert, je ukupan broj. 52-53% je puno. Ali u svakom slučaju, nakon 9 meseci da Srbija jedina ima svih 4-5 vakcina, očigledno je da ove ljude ne može da uveri ništa, ni COVID propozicije od 18, ni od 20, ni od 22. Da, ako pogledate društvene mreže, ja znam kad smo organizovali Oktoberfest i napisali na društvenim mrežama da će biti obavezni COVID propozicije, gledati tu količinu hejta i negativnih komentara, ne možete zamisliti. Ja mislim da je 3/4 mladih su apsolutno protiv toga i ništa ne može da ih uveri. Tako da, ta stranka, kada bi tako nastupila i kod nas, bi sasvim sigurno dobila mnogo. I sa tim koketiraju, vidimo i Radulović koketira i na neki način. Pa i Boško koketira. I Boško, jel tako, i sve ove neke manje stranke. Mislim, ne koketira, Boško je za to, to je kraj. Zavetnici isto. Niko od njih se nije vakcinisao i oni svi idu na tu... Na tu populaciju. Apsolutno. I sad vi čitate sve te vesti i o toj bebi, i o trudnicama, i o čitavim porodicama i tako dalje. Ali to sve je oblic, baš zaista vidim da čak mogu bi reći da ih pohvalim da vode kampanju i da svaka druga ili treća naslovna strana ima nadnaslov vakcinacije jedino rešenje. Ali, nažalost, to što mi pričamo sada... Još ovo možda televizije, možda i dopiru, ali to što mediji koje čitaju uglavnom, nažalost, u današnje vreme istomišljenici koji već znaju šta će tu biti, ne utiče, nažalost, na one druge koje već imaju izgrađene. Da li sa vakcinacijom, isto kao sa, i super mi je ovaj tekst koji ste danas napravili, isto kao i sa abstinentima na izbornim kampanjama. Dakle, onaj ko neće da učestvuje na izborima i ko neće da glasa, ne može ništa da ga natera osim obaveznog glasanja koje bi bilo potencijalno doneto zakonom. Dakle, obavezna vakcinacija je jedini način da oni koji neće da se vakcinišu, uz sve napore i proteste. Kad se kaže šta još treba da se uradi, ovde se stalno pitaju moji sagovornici, recimo iz državnog vrha, šta još mi treba da uradimo? Moraju dovesti obaveznu vakcinaciju. I to je problem zapadnih demokratija. Ne kažem sad, daleko od toga se zalažem za autoritarni režim, ali problem zapadnih demokratija je to što treba prvo razmisliti, razmotriti i tako dalje. Znači, ovo je rat. Više od 5 miliona ljudi zvanično je umrlo u svetu. Što znači da je najmanji broj duplo veći od toga. Znamo kakve je svete. Da u dobrom delu sveta ne postoje uslovi da potvrdite uopšte smrt od COVID-a. Ogroman broj ljudi je stradao od COVID-a. Dakle, obavezna vakcinacija. Nema tu kao pozivanja na ljubav. Koja je ljudska prava? Postoji konvencija o ljudskim pravima. Nemate ni jedno pravo koje može da ugrozi moje pravo. A moje pravo na život je osnovno pravo. A ne vakcinisani ugrožavaju i posredno i neposredno. To je već stvar 6. i 7. razreda osnovne škole, biologije ili već kolektivni imunitet kad se to uči kako nevakcinisani, pošto im je to jedno od glavnih pitanja. Kako ja nevakcinisan ugrožavam tebe vakcine? Pa ugrožava, idi vrati se, pročite knjige koje nisi na vreme pročite. Ali evo Rusi su izbacili ovaj Gamaleja institut, izbacio da će naći u stvari vakcinu koju kad primite nećete više moći ni da prenosite. Pa ne idu oni zato što će da ih boli. Zato što mislim da će da ih boli to što... Pa idu vade krv. Vakcinisani su 100 puta. Zato što će ih boliti taj ubod. Oni prosto neće to što je unutra. Iz koje kakvih sumanutih ne znam nijakoliko razloga. A i šire se oni vide... Na društvenim mrežama, na LinkedInu,
koji je, da li Srbije treba da sledi primjer Austrije, koja od 1. februara uvodi obaveznu vakcinaciju, u oči konferencije sad koju će imati The Economist, svet u 2022. na LinkedInu, koja bi trebalo da bude proposlovna i najviše edukovana, 50%, 50%. Na Twitteru je čak mnogo više koji kažu da, nego ne, ali to su znači sve, uglavnom poslovni ljudi, obrazovani ljudi, znači referendum bi bio vrlo tesan ukoliko bi se to desilo. To je to što pričam. Znači, mora država da donese odluku. Tako je. Znači, zapadne države su prve pogrešile. Ne mislim na nas. Mi ne možemo sad mi da uvedemo obaveznu vakcinaciju, a niko u Evropi. Pa dobro, evo, Austrija probija led. A Austrija što je uradila? Jeste, probija svakim čast. Znači, to je jedino rešenje. Lockdown 20 dana i onda obavezna vakcinacija. Zato što imaju veliki broj zaraženih. Jeste. Lockdown će proći 20 dana, 10 dana, pa još plus 10, ako sam razumeo dobro. Znači, nije to mnogo proći. Mi smo bili u lockdownu meseci pa dana. Pre nego što je bila najava tog lockdowna i potencijalno od 1. februara uvođenja zakona o obaveznoj vakcinaciji, imali su 60% vakcinisanih i oni su nekoliko dana još 6% se podigli. I oni se nadaju da kad dođu do 75% kolektivnog imuniteta, da možda neće ni morati da se uvodi ta obavezna vakcinacija. Zanimljiva je jedna tema. U Beču sam bio pre mesec dana u katedrali Svetog Stefana u centru Beča je bio punkt za vakcinaciju. Njihov kardinal se prvi vakcinisao. Znači, crkva je vrlo jasno tamo stavila svoj stav. Kod nas, osim, ja mislim, vladike Stefana i vladike Gligorija, niko nije o tome govorio javno. Neki su čak govorili protiv, iako su mnogi episkopi umrli. Juče sam bio u Pastorovom zavodu u Novom Sadu, u muzeju, i u postavci kaže crkva je za vreme španske groznice i neposredno posle 1920. i 1921. nije htjela da venčava parove ako ne donesu potvrdu o vakcinaciji u Srbiji. Znači, pred 100 godina. Znači, mnogi elementi današnjeg društva nisu dovoljni. Znači, zašto ne bi pomenuli crkvu? Zašto ne bi pomenuli i neke druge, u krajnjoj liniji možda, i Srpsku akademiju nauka? Zašto neki poznate ličnosti više, zašto se ne snimaju spotovi više gde se govori o tome, gde se promoviše, zašto se neke brojke ne izbacuju svaki dan? Evo, svaki dan mi imamo taj autobus koji je danas izgoreo, mi svaki taj dan, svaki dan imamo takav autobus od 50 mrtvih i više ovde. Mislim da mnogi segmenti našeg društva su tako rezervisani, ne žele da se zamere, kalkulišu s tim koliko je snažan taj broj. Mi znamo da je snažan. Ja znam da ću nakon ovoga, kao i svaki put, dobiti na društvenim mrežama svoju porciju hejta, koju uvek dobijem više nego da sam pričao o Kosovu ili o Srebrenici. Nažalost, to je danas tako. Samo kad smo kod Kosova, za kraj me interesuje, s obzirom da sam od toga htela da krenem, ali onda mi je nešto, uvek mi je interesantnije ono što se dešava tu pored nas. Šta bi, i u stvari te najave, imamo najavu Kurtija da bi moglo da se otvori. Pa prvo imamo ujedinjenje, dobro, to je stvarno tema svih tema. Ujedinjenje sa Albanijom, da bi bilo u redu da se napravi referendum o tome s jedne strane, a s druge strane imamo i tu njegovu najavu i nadu da bi moglo da se otvori trgovinsko predstavništvo Španije na Kosovu, što bi značilo suštinski korak ka priznavanju. Ali je juče predsednik rekao pa to nema šanse da se desi. Mislim, to bi bilo malte ne slično ko kad bih ja priznao Kosovo. E sad, kako deluje danas situacija i odnosi Beograda i Prištine? Čekamo taj kraj novembra da vidimo da li će se formirati, odnosno početi priča o formiranju zajednice srpskih opština, ali od toga nema ništa. Da. Koliko ja vidim. I šta onda? Gde smo? Pa, deluje da smo u ćorcu, kao što već jesmo godinama. Naravno da je san, ja sad anketirate Albance i u Albaniji i na Kosovu, iako se oni, da kažem, imaju mnogo razlika između Albanca na Kosovu i Albance u Albaniji. Njihov verovatno jeste nacionalni san da se jednog dana ujedine, kao što je bio i srpski san za vreme Austro-Ugarske, da se ujedimo. Pa samo li tako javna priča o tome, o ujedinjenju na referendumu? Dakle, ja stvarno mislim da kada bi neko iz Srbije pričao, osim Vulina, o ujedinjenju sa Srpskom. Pa da, pa to bi bio međunarodni skandal. Ne, apsolutno, ali vremena se menjaju i tu su pravo oni koji kažu ono što je važilo i u diplomatiji od
od etiketi, od nekih formalnih stvari. Vi ste imali Pavla Beljanskog i Ivu Andrića u uniformama svaki dan kao diplomate. Danas je sve to drugačije. Potpuno je i digitalni svet i ova pandemija su relativizovali mnogi stvari. Promenio se odnos snaga u svetu. Zaista je ovo multipolarni svet i moguće je da se desi i da priznaje ko Kosovo, za koga mi uopšte ne očekujemo, kao što se moguće da se desi da neko stane na našu stranu, ne od ovih malih državica koje su otpriznale Kosovo proteklih godinu, dve dana, nego neke i ozbiljne države. Dakle, tu je, nažalost, ili kako god to sagledamo, ta bitka će da traje i mi moramo prosto da budemo svesni i da u nekim svojim predviđajima predvidimo i takve scenarije kao da oni pokušaju da izglasaju referendum i kako će onda Sjedinjene Američke Države da se odnose prema tome, kako će Evropska unija. Znači, mislim da su zaista u tom smislu svi scenariji otvoreni, a to je loše zbog ekonomije, trgovine, redova tih kamiona na granicama i tako dalje. Pa jeste, i onda mi kažemo, pa dobro, ali to onda, ako se tako nešto desi, to je onda njihov problem. Oni su ga napravili, oni ne ga rešavaju. Ali šta znači kada Kurti kaže da Vučić pokušava od Kosova da napravi nefunkcionalnu državu, kada on kaže da je zabrinut što Srbija trenutno troši više na vojsku nego svi drugi zajedno na zapadnom Balkanu i isto tako kaže da se mi ponašamo kao Rusija, jer pokušavamo da pravimo Republiku Srpsku u Bosni i Hercegovini kao Belorusiju, Crnu Goru kao Ukrajinu. Dakle, su ovo oni poslednji vapaj za glasačkim telom čoveka koji je izgubio na poslednjim izborima, pa sad mora da potpuno radikalizuje svoju politiku da bi svojim biračima i glasačima. Dobro, njegova politika je od uvek bila radikalna. On je čak levičar, marksista, koliko ja znam. Ali ovo je, koliko za domaću javnost, upereno i na svetsku javnost. A s obzirom na teme koje ste pomenuli, a to je Srbija se naoružava, što je bauk, Rusija, kad god se pomene, je bauk, da koristi one krajnje argumente koje neko u toj poziciji može da koristi. Ja recimo mislim da je dobro da Španci otvore trgovinsku komoru u Prištini. Što da ne otvore? Pa neka ceo svet otvori. I u Beogradu, i u Prištini, i u Albaniji. Pa onda otvoren i Balkan. Pa kad počne se živi normalno, možda će biti bolje. Jer zaista šta znači? Evo da formiraju oni sutra zajednicu srpskih opština. Koliko smo mi bliže rešenju problema? Nismo. Nismo ni malo. Samo što, eto, ipak nešto što se dogovori morate i ispuniti. Inače, ako ne ispunjavate ono što ste potpisali, nikada se neće doći ni do kraja. Prvo, neće ozbiljno razgovarati s vama više. A šta je bilo više sa tim trgovinskim predstavništvom Grčke? Pa mislim da nije. Jel nije otvoreno na kraju? Mislim da nije. Pa i tu je pitanje šta je istina, šta su spinovi, šta je. Kolega je pravo, ali nažalost, često se iščitavaju simboli, znakovi. To bi naravno sigurno ubrzalo i ekonomski razvoj i razmene i sve to, ali jedna ili druga strana onda iz takvog poteza, vi ste pobedili, mi smo pobedili, ovo je plus za vas, ovo je minus za nas. Dokle god postoji ta vrsta tenzije, dokle god se možda, vidimo koliko su na ličnom nivou relaksirani odnosi sa Albanijom. Je li tako? Vidimo nasmejane predsednike Srbije i Albanije svaki put kada se nađu. A neko je pre neki dan rekao da je velika tema bila kad je Edi Rama prvi put dolazio u Beograd, da je danas to potpuno normalno. Apsolutno. Znači, moraju ti odnosi i na tom ličnom nivou da se relaksiraju, ako bi trebalo, ili tako, Albanija je negde ta koja će se ujediniti s Kosovom u toj hipotetičkoj priči. Znači, ona je isto tako zagovara neke stvari kao što zagovara Priština, a odnosi su, rekao bi čovek, prilično gotovo prijateljski. Znači, prosto mora na tome da se radi i koliko god mi mislili da to nije važno, jesu lične stvari važne i to znamo iz istorije i iz aktuelne i diplomatije i politike, da prosto ljudi moraju da se zbliže. Ljudi jedne drugima veruju, sednu zajedno. Slušam Stipu Mesića koji je rekao da je on u Zagrebu dok je bio predsednik Republike, ima običaj jednomesečno da ručaju premijer, predsednik parlamenta i predsednik Republike. I on. I kad vi jednomesečno ručate, već onda, ako pomislite ovaj mi nešto loše misli, pustio je neki spin u novinama, kad vi sednete za sto, to nekako prođe. I mislim, ipak smo... Najprej spektakl od toga, to se saznalo 15 godina
pošto je... Tako je, ručali su, nisu ručali za medije, da ih neko fotka, nego su ručali da bi oni razgovarali. A možda i ovi naši danas ručaju. A da mi ne znam. To možemo da pretpostavljamo samo da. Hvala vam mnogo na gostovanju. I pratimo šta se sve dešava. Ima još tema, nego... Vremena nema. Nego vremena nema, ali mi se čini da opet smo stavili kriminal na hold. Mislim, nekako... To će za neki drugi gost. Da, da, nije to centralna, odnosno teme od centralnog značaja.